Je, je, uradio je, uzeo je. To je radnja, to je glagol. Jeste, majko. Relja, ne može se sprdat s tom ozirom. On je sprdao se. Hoćeš da zovem književnik, rekao? A ne, nego uzeo je, uradio je, dohvatio je, to je radnja, a radnja je glagol. Mago, evo sad zovem učiteljicu i pitam. Pitaj mi ono. Uzeo. Može, to je uzeo. Ali je, pripada. Je, bre. Ali on li samo je. On kaže samo... Slušaj, ovako ide. Jalin tata je šuma. E? Što je tu glagol? Je. Ma nije mali! Ne možete da podlačiš, Relja, nije glagol, je tu Relja. Pa ovdje nije, Relja, ovdje nije. Ajde, bježi. Ona ne može tako da... Onda ona ne zna. Onda ona ne zna. Reči majke moja, rekla da vi ne znam. Ne smisli, Marija, ništa.